Meni je drago da publika u Budu i večeras za koju čujem da je bila i iz Podgorice i iz drugih mesta, da je još uvek nevina što se tiče onog dela da dođe i da budu namrgođeni, da im bude dosadno. Umeju da se radi o lepoj muzici pre svega i lepim modelima i onda apsolutno ne mogu, a da još nešto ne uradim da i meni bude zabavno na pisti. To je jedna, da kažem, revija koja se kod nas u Beogradu 2 puta godišnje dešava i već je ušemljeno ja, Boško i Marko smo došli malo da kažemo da povučemo, žargonski rečeno, malo ovu ekipu kao pojačanje iz Beograda i u principu mogu reći vrlo lepo su se ovi lokalni momci poneli i uklopili sa nama i fino, zaista fino. Ono što ovaj događaj izdvaja od drugih je segment revije u okviru kojeg se u ulozi manekena pojavljuje istaknuta ličnost iz javnog života. Ovoga puta zvijezda večeri bio je profesor dr. Blagotan Mitrić.